Naša muzička gošća ovog jutra je Irena Sibonuti, koja je počela da svira violinu sa 5 godina, a profesionalnu karijeru počela već sa 13. Irene, gošća jutarnjeg programa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Obeležavate značajan jubilej, to je 30 godina Jeste, umetničkog rada, baš ono profesionalnog rada. Tako je, i dobar deo vaše karijere ste zapravo proveli u saradnji sa najbližima u okviru Trija Sibonuti, koji je zaista bio izuzetno angažovan dugi niz godina. Da li vas je to i oblikovalo, saradnja sa najbližima? Kako da ne, ja sam tako krenula i moja sestra u porodičnom triju, tako je nastao Trio Sibonuti pre 30 godina. Od turneje po Nemačkoj pa smo proputovali dosta zemalja, ali najlepše je kada se osjećate dobro sa ljudima koje dobro poznajete, koji su muzički slični vama, tako da je saradnja dugo trajala, jer je, kažem, najteže u klasičnoj muzici naći nekoga s kojim možete da se potpuno razumete. A mi smo se privatno jako dobro slagali, dobro se slažemo, tako da je zato i tako dugo trajalo. Naravno, uvek smo i Ana i ja, Ana sestra, klaviristkinja, svirala i solistički, tako da sada imamo za koji dan koncert nastaje. 30 godina i mnogo iskustva, rada, truda, lepih momenta je stalo u tih 30 godina i u tom smislu i različitih repertoara kojima ste se posvetili kroz te decenije. Da li je bio veliki izazov napraviti selekciju kompozicije koje će se naći na programu kada budete obeležavali jubilej? Pa gledala sam da budu to neke lepe kompozicije koje mogu da privuku svako. Znači, ako dođu profesionalci, da znaju šta slušaju i da uživaju tim kompozicijama, a čak i ukoliko dođu i ljubitelji muzike koji možda nisu tako često na koncertima, da i oni mogu da čuju lepe kompozicije. Dosta sam imala programa i solističkih i solo sa orkestrima raznim i ovde i u inostranstvu. Sa sestrom sam uvek svirala u duo i sa tatom sam svirala u trio. Tako da se stalno program gradio i to je ono što je lepo. Kakvi su vam planovi za budućnost? Pa ja bih volila ovako da se nastavi, znači da se dosta nastupa, da se svira po različitim salama, po različitim zemljama, pa nemam sad nešto konkretno, sad jedva čekam. Jednostavno nek ide ovako kao što ide, sledeći su neki koncerti humanitarnog karaktera, to je ono čime smo se svi uvek bavili, mislimo da treba uvek da se svira i za mlade i za bolnice, pa će biti. Eto, baš lepo da ste to rekli, dali ste mi dobar šlagvort. Da li se kroz ove decenije sastav publike koji dolazi na koncerte na kojima je program uglavnom klasični promenio? Pa mislim da treba da se to stalno neguje i mislim da je to treba se, kao muzička omladina što često radi i sve ostale organizacije koje se bave mladima, da krenu uvek od najmlađih i onda da se kroz te mlade obrazuje publika. Da oni znaju da to nije ništa strašno, da je to lepa muzika i da kada slušaju klasičnu muziku da ne okrenu kanal. Jer stvarno ima mnogo lepih kompozicija. I to je ono što mislim da svi muzičari klasične muzike bi trebalo da se posvete tom delu posla. Jer je zapravo i na njima onda odgovornost da naprave selekciju onih kompozicije koje će biti slušljive, kako ste malo čas rekli, i onim ljudima koji nisu muzički obrazovani u tom smislu. Jeste, mislim da može uvek da se izabere program koji je za sve prihvatljiv. Znači da imate, kao što sad u ponedeljka budem imala koncert sa mojom Anom, imat ćemo i barokne sonate i modernu sonatu i onda od romantizma pa sve do naših kompozitora. A to su sve one kompozicije koje vrlo često čujemo u svakodnevici u okviru različitih programa, reklamnih spotova, a ljudi ne detektuju. I to se nama dešava na koncertima kad, na primjer, sviramo mladima, da izađu presrećni sa koncerta jer su čuli nešto novo. Ponosni na sebe, čuli su i nešto što su već znali. Kada dođu, onako mislim da ne znaju na što su došli, more da se pripreme. Ostane nam vrlo malo vremena da na lep način odjavimo ovaj jutarnji program. I da najavimo koncert. Tako je. Izvolite, podijum je vaš. Dakle, koncert 10. septembra u Italijanskom institutu za kulturu, 21 čas. Irena će se za koji trenutak namestiti na našem malom podijumu, pa će nas počastiti lepim zvucima za kraj ovog izdanja jutarnjeg programa. I meni još samo ostalo da vam zahvalim na pažnji i da vam kažem da je naš YouTube kanal BGD TV1, a da RTS svakako možete pratiti putem nove multimedijalne platforme RTS Planeta. Hvala vam na pažnju, vidimo se, doviđenja.